boy. I pozdrav svima, dobrodošli u još jednu epizodu Jungle 8 to ZS Double. Imamo ovo je 89. epizoda. Da, ispao sam maksimalno glup. Znate već ako ide, završila se subota, završila se nedelja, kreće ponedeljak. Tako da evo ga novi schedule i nova nedelja Jungle 8 to ZS. Queen će da bude challenge, tako da očekujemo od vas da igrate Queen u džungli, nije loša za jungle, može da shotu jako, može da kide jako, tako da. Da, evo ga prošli game koji je zapravo Olaf, zato sam mi rekao da sam glup na početku iz prostog razloga što sam zaboravio legit da snimim Olafa i onda sam napravio celu konfuziju u subotu i nedelju, jer ste vi mislili da šta god, kako god, ponedeljak i izbacili smo Olafa kao 84. epizod, ovo je 89. Međutim, Olaf je bio prošli game, fali nam jedan win do promocije za Diamond 3-ku i naravno evo su Runi Master iz ovaj game, da hajde da krenemo i da lagano, konačno uđemo u Diamond 3-ku i izađemo iz ovog najgoreg i najtežeg ila, a to je Diamond 4-ka, tako da, let's fucking go, pa! Okej, opet nam je Karna bila disiona, ali šta da se radi, ljudi. Startujem red buff, ne znam kakva je Queen s obzirom da nisam igrao, ali igrao je na Prezdi attack. Dugo je baš nisam igrao, pre sam igrao tu i tamo, znam da je bila okej, sad iskreno kažem nemam pojma kakva je. Radit ćemo buff to buff da bi probali da iznenadimo na top lane i napravimo neki early kill, da probamo da snowballame, znate već kako to ide. Da, 89. epizoda, ljudi, malo smo onako, ajde kažem, pali behind sa rašovanjem tog challengera, ali master mora da se uzme, tako da idemo malo po malo. Penjemo se, to je ono što je bitno, dobijamo gameove tu i tamo i ući ćemo sigurno u master do kraja Jungle 8 to ZS. Zadalje ćemo vidjeti. Da, sad idu neki dobri heroji, onako, baš jedna velika grupacija heroja. Biće Rakan sljedeći epizod, to će biti malo klimovo, ali posle toga će da idu, ne znam, Rengar, Rek'Sai, dosta tih jakih heroja, Renekton. Što ovaj je odustao, brat? Da sam ga prebio, brat, ali ovaj je odustao. Okej, mogu da ga chunk downujem. Ja bi išao dalje da se bijem. Ajmo. Okej, gurni god. Zida bre, daj first blood bre! Reši majmuna grupa, pa bre! Znate kako ćemo da nosimo game sa Queen, niste svesni koliko ćemo da ih polupamo. Ne probamo gankovamo botlane, ja sam poprilično jako već. Dobio sam goleme, što je jako dobro. I dobili smo first blood, što je još bolje. Okej, idemo i dalje Q. Reši majmuna, 2-0 double aim, let's fucking go, ljudi! Ovo će da bude obećavajući game, nema više gubljenja u Jungle 8 to ZS, nema više loših partija. Sad, samo win streak. Znači, dobijemo na Queen, ako uspijem da dobijem i na Rakanu u džungli, spremite se za jedan ozbiljan win streak u Jungle 8 to ZS. Brat, stay strong posle poraza, ima da ih izgazimo jako. Okej, idi ka meni, nećeš. Ne, ranije sam bacio. Još jedan basic. Ti basic. Ovo je pogrešio na koga je bacio shield. Okej, pao je ovaj. Jel možemo i njega? Ne može. Ali rešavamo ljudi, a? Let's go bre, 3-0. Ti mi igra dobro, brate, ja igram dobro. Lagan game. Vidite kako kada nemam intere, kada mene puste da dođu na napravim akciju da igraju oko mog ganka, kako lagano, brate, može da se nosi game. Nikad lakši game u svom životu, zato vi uzmite, palite ta like, idemo 2 soma lajkova po svakom Jungle 8 to ZS, ljudi. Starter pack, kako je brat komentarisao na jednom od klipova. Znači, mora da se napravi uvod, prošli game, sadašnji game, Rune Masteriz i 2 soma lajkova, tačnije 2 soma lajkova, tako da palite like za brata. A idemo mi, ljudi, da pravimo neki crazy play, sad da imamo Jungle item, tako da, let's fucking go. Mogu stignu na top. Opa, lepo sad stepo, opa, lepo ult. Neće primati, on nema KV-za, brate, samo treba trči van. Treba trči ka dole da stignem ja. Okej, čak on nije pao. Okej, ostavljam namjerno ovog ovde. Triple kill! Nasankaj majmune, bre! Dođi na bam bam bam, pucnjavicu jaku. Brate, koliko smo ih usrali. Ne, 6-0 sam, brate, nije nikad lakši game, a tako ćete i vi u weekly challenge-u. Kažem, igrate Queen u džungli, probajte da radite isto što sam radio i ja, da dobijete neki frilo.
I da, nemojte da zapostavite brata. Odigraš dobar game, pobediš ga ili ga izgubiš, ali odigraš brutalno. Uzmeš šta? Okačeš na story, na Instagramu, taguješ brata @ventame, evo ga je moj Instagram. Idemo ljudi lagano ka 15k followera na Insta. Volio bi isto, s obzirom da idemo jurimo 50k na YouTube-u, da dok stignemo do 50k sa Crazy Oktobrom, stignemo i 15k na Instagramu, tako da zapratite brata. A ja ću da izobijem ovaj game, mogu biti back dodam. Oćemo na Ritality, Ritality. Kreću, ako se nam idu, palim mult. Baci je W. WTF, što ne baca je W, veliko. Okej, to je jedan. Da li ću morati da se flashom? O, WTF. Let's fucking go. Legendary double aim, 8-0. Jaka dominacija, jaka, baš jaka dominacija. Dugo niste vidjeli, brate, da ovo riku useravamo ljude. Baš dugo niste gledali Jungle Rituzi. Ajmo jedan hashtag, 10-0 u komentarima za brata koji dominira jako ovaj game, ali jako. Queen je tako cancer, heroj. Brate, s obzirom da brate, on leti po mapi, ali leti, baš leti. Vidite ovo. Vidite ovo. Samo mogu baci basic attack. Stiža Veiga, a on ne stiža. Koja dominacijica. Nikad lakše gameovi ljudi, ali nikad lakše. 10-0 idemo. E možemo 20-0, pazite još igramo 4-5. Dobit ćemo game 4-5. Doduše na početku nije bilo 4-5, ali naravno znate kako ti ide clickbait. 4-5 win. Rik AFK, 7. level, izašao iz gamea. Moramo da uzmemo infernalično, brate, iskreno. Legendary, idemo bre, 11-0, ne, vratio se Varus. A brate, šo si se vratio, taman bi imao legit clickbait da bacim 4-5 win, ono, na keca, znate već. S'more. Legendary. Dominacija. Dominacija. Dobro, pa on je ovdje. Kako sam kancer, brat? Stižem. Okej, to je 14. Ona je mrtva. To je double. Da sam ubio Ornu, to je bio triple. A meni daje shield, ne sebi, brate. Meni, evo sad da je meni dao shield. Okej. Daj meni shield. Double. Triple kill za double aim-a bre, idemo 20 killova uskova. Hashtag 20, ljudi 20, ne! Uff. Za malo da padnem. Živ je double aim, umro nije. Ne, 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 ne! Moguće da je prošao pored tripa. Koja tuga ljudi, kako sam umro. Stavimo Herarda da dansuje. Uj, evo, ostavim na ptici ako bacim Heraldo. Daj, evo. Dobro je što nisam uzgočio, inače bi umro. Nice. Samo što je premalo creepova povukla sa sobom. Inače creepovi tankuju prvi. This is well played, Herald! Samo džuskanje, džuskanje, kako još jedan
Da, šta je sa mnom i sa rečima, ja ne znam šta izgovaram, ljudi. Još jedan vin sad napravimo Jungle Inclusive, ljudi, pokidali smo jako. Jeste sam mutan, jeste sam retardiran, ali zato kidam lol, tako da eto ga jedan GG-var prit kome. Karmin ne. Varusu, što se vratio. Teletrof. Ali nije trebalo se vratiti. Opa, konačno ponovo smo ušli u promociju za Diamond 3-ku. Nismo dobili 20 kilova, nema veze, dobili smo 4 onora. Damage done insane. Tako da ljudi, krenuo je još jedan weekly challenge za vas, igrate Queen u drugi, šaljete mi na Instagram ovoga schedule, još jednom ovdje da možete da vidite. Hvala svim patronima koji podržavaju meni i moj YouTube kanal, hvala vam puno ljudi od srca. A mi se gledamo već u sljedećoj epizodi, do tada, opalite like ako vam se sviđa ovaj klip, subscribeite se, postanete gamera i znate kako ide. Crazy Oktobar, svaki dan 2 klipa, 10 sati, 20 časova. Svaki dan gledajte, podržite brata sa jednim lajkom, a mi se gledamo u sljedećoj epizodi. Peace! Still heart, steady aim.